Mihajlo Madić, jel... Aha, okej. Postao si smešan, jest. Da li ćeš igrati PUBG? To li što se ratuje? Može. Može. Ali... Au. Odakle? Gde su likovi? Gde su likovi da giro kamo? Pazi, to... Uče. Botao! Ora, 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 ora. Pazi, možda ti bude Aj, iza. šteta. Ne, nema veze. Luka, brate, to je Ne. zbog luk, brate, ja sam luk. O. Mihajlo, Miki, Miki, pa co mi evo, Miki! Ne, Mihajlo, Mihajlo, Miki, Miki, Čekaj, posle prirodne, ne se. Pacovi ti mali. Leee! Šta bio ovo sobi? Sorry! Ovo je pao sa zgrade FBI-a! Sobi si realan bi! Nisam razo... Sobi, ne nešto, platili ga, brate, na šta uradili? On išao... Ovo je klipalo! Pao sa zgrade, zamisli ja padem FBI, brate. Mikil, znaš šta je Hajduk? Tamo Je, gde se igra trojica. futbal i gde se pije sok, eto. Od Aleksa, pa... Breskve. Bre, od Breskvice. Sok od Breskve. Dosta sam vas braće trpa, sad idem malo da vas zezam, znači da vam očitam vaše misli u gdjavi. Okej. Čekaj me. Miki kiki riki. Kružić mi ovoliki. Oh. Kada si rekao? Kružić. Mihajlo, Miki, sediš... E, tada smo imali. Dobro. Gde si, Miki, care? Misliš, kod cara? Izreć mi... Oca... Uuuh. O, kako je? Može Do da... vas ti Dalibora. od ozgon. Dobro, dobro. Može To pozda sad za... čekaj, Miki. Da. Gde, brate, ovo nema Može pike. pozdrav, molim te, nea, nea, moš. Ne. Stakvom, Matija, ne možeš da pukneš kroz stakvo. Miki, gde je Manchester City? Evo, sad će potpišem ugovor. Znaš te on ima to izbacirano na TikTok, ja i Tika puca smo penali iz A, Manchester ja City. vidio, vidio. Znam. Imam svaki Manchester City. TikTok snimovan, tako da mogu sada pošaljem. Ne, Ako hoćeš, nema, imam nema, nema. snimovan i TikTok. Nema. Znaju ljudi. Znači iz Manchester Ok, City ok. i dolazi kod Mihajla Madića, votamo. Ovo kako se zove, autobus. Autobus za ovakvu noć. Ja ću rašem mat... Oooo, Miki, care. A? Miki, pa co mi ovo liki? Jaj. Mihajlo! Ne! Oooo! Ima neko besplatnu pušku. Ima neko Pa, vrlo, opušten Miki, hoćeš li da viš kako ti idemo, kako možda letiš? Gledaj sad, dođevamo, dođevamo. Znači, razbiš ova dva prozora. E, stani, Mihajlo, dođevamo, stani ovdje. Pa neću pre da me gu... Aaaa, znam ti foru, brale. Neću, neću, dođevamo da viš kako ti letim. Mrtav, pogledaj kako letim, Ne, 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 gledaj sad, gledaj. A pak, A, znam, neću, Ajde. Neću be. Aj, gledaj, vidimo, Miki. E, slučaj pa. Pa ne, pogida! A mi pa te trolujemo! Au, trol, Što mi se nervira? Ovo se pleša sam se, aha. Ja crknem odmah na početku. Pa da, juriš devojke, a mi se zemamo. Koje devojke? Mislio sam... Gore, gore, gore! Levo! Levo, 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 levo! Višu. Levo! Tu ti. Pravo, čuti sad, Nice. čuti! Desno, desno, dolazi! Desno! Desno još, ne, ne, tu, ne tu, desno! Ne, tu, to je levo, to je levo! Čekaj, ti je puška, tam kod ti je puška! Čuti. Znači, da ga zezam! Shiftuj.
Nemoj da skačeš, čujete? Idi desno, tu idi, levo. Tu! Da. Ili levo je, ili desno, ne znam. Da nije AFK? Jel da ga nije uzeo možda, pošto samo jedno... Nije. Gdje su bre? Ovo je... Ovo je bote muta za što se bom, protivnik. Hostage! Čega? Sa kempaj se tu, idi tu, desno tu, tu čučni. I samo stani, ostani. Pa ne baš tu, a ga ne vidiš kad ulazi. Popni se jedno. Tu čak i sad. Dolazi. Spremi se. Trebao sam da kajem voša. Ne, trebao sam to, brate. Što ga mate ubi? Zvon ga prifajro, brate. Karafal. Lele, FBI!